A evo ovako, ovo je početak ulice Bulevar Despota Stefana, znači sam centar Beograda. Ne znam tačno da li je 18. i 19. jul. A u stvari sada je subota, negde oko 7-8 sati uveče. Evo ovde je na primjer snimana reklama za Merkur sa dva ona zelena vanzemaljca. Ono, daj mi 5, ljubi brat, zeleni vrat. To je recimo snimano tu. Znam jer sam bio unutra pa sam jako lako prepoznao prostor. Mislim, to je otvoreno pre jako skoro, nema ni mesec dana. Autobuska stajališta. Sad dolazimo do dela, ovo je već Trg Republike, dolazimo do dela gde se rekonstruiše ulica. Stavlja se asfalt i tako dalje. Trg Republike. I tamo ide neka litija koja ide, ja mislim, skoro svaki dan ili svaki dan. Ne mogu sad idem tamo da ih snimam. I neko od njih peva neku etno muziku. Sad ovde gde se neka čeka autobus, tu nestaje ništa. Koliko ja vidim, ovde baš ništa nestaje. Sad ja recimo nisam bio u centru jedno 20 dana, 25. I treba nekako da stignem do Beograda na vodi, odavde iz samog centra. I što je ovako, morat ću ja da ispešačim dobro pravac Zeleni venac. Knez Mihajlova. Čuju se laste. Ovo je Sremska ulica i ona vodi jednostavno na Zeleni venac. Ovo je sad pravi bio putokaz od Terazija i Knez Mihajlove prema Zelenom vencu. Evo ovako, stigu sam na Zeleni venac i moram ovdje da sačekam neki autobus i posle opet imam peške.